15 stvari koje bi svaka devojka trebala da zna o svom dečku. Muškarci ne čitaju misli. Naučite da radite sa WC šoljama, sad ste velike devojke. Znači, ako je podignuta, spustite je dole. Ni vi ne čujete nas kako se žalimo zašto je spuštena, nego uđemo i podignemo. Na plakanje gledamo kao na ucenu. Kažite šta želite, znači pustite me da budem jasan sad sa ovim. Znači, ne znamo da čitamo misli. Jednostavno recite šta želite. Da i ne su potpuno prihvatljivi odgovori kada vas nešto pitamo. Sve što smo rekli pre 6 meseci se ne važi u raspravi. Znači, sve što smo rekli pre 7 dana ili više postaje potpuni prah, ništavilo i ne važi se, zaboravlja se. Ako mislite da ste debele, verovatno i jeste, nas ne pitajte. Ako je ikako moguće, pričajte o nečemu dok su reklame, ne dok traje film. Ako vas pitamo u čemu je problem, a vi kažete ni u čemu, mi nastavljamo da se ponašamo kao da nema problema. Mi znamo da vi lažete, samo što nas ne interesuje. Nećemo da se cijamo oko toga. Ako postavite pitanje na koje ne želite da čujete odgovor, onda očekujte odgovor koji ne želite da čujete. Ako trebamo da idemo negde, apsolutno je okej sve što obučete. Stvarno. Imate dovoljno odeće. Imate previše obuće. Ili nas pitajte da odradimo nešto, ili nam recite kako to trebamo da uradimo. Znači, ako najbolje znate kako se to radi, onda uradite same. Hvala vam što ste gledali klip. Da, znam, večera spavam na dvosetu, ali verujte, muškarcima to ne smeta. Mi na to gledamo kao kampovanje.